Bilal Brajlović izveden je iz zadruge kako bi operisao nogu koju je polomio pri padu kada je trčao u prodavaonicu. Sada je objavio i fotografiju noge kada je skinuo gips. Kako se vidi, on ima na dva mesta šavove i rane od operacije. Iako deluje bolno, Bilal deluje lepo raspoloženo i nada se brzom oporavku. A u opisu ove fotografije noge napisao je: "Vratit ću se jači." Pisalo je u opisu fotografije noge.